Pozdrav ljudi, kako ste ljudi, pogledajte vi ovo, kako to lijepo izgleda, pogledajte, eto, samo kratko ljudi moji, šta bi vam drugo mogao reći, eto, malo da snimim kratko koji vidjet ću, u stvari još ovaj jer čekam prije, idem malo prošetat sam, izvrstno, ići prošetat s nekim prijateljima, ali ne idem sam, tako da eto. Eto ljudi moji, uživajte mi pa se mi vidimo. Šta da vam kažem, ljubo sve pozdravljam, Jokin kanal Ziki Ziki, tetu za početnike šivenje. Pozdravljam tetu Zlatu Orešković, tetu Juliju, moju kuhinicu. Sve vas pozdravljam i do idućih videa ljudi moji. Lijep pozdrav vam želim. Svako naravno, dobro, uživajte ljudi moji dragi, pozdrav.